Pare, ljudi, pare. Znači, sigurno ste svi ušli na ovaj video zbog para. Znači, kako do para i kako da pronađete pare na ulici, kako da zaradite 10 evra, evo sada, ovog momenta dok gledate ovo. Pa, ljudi moji, ako ne budete saznali to u ovom videu, posle intra što bude počeo, onda ćete to naučiti u sljedećem videu koji ću objaviti, tako da... Ostavite jedan veliki like, subscribe i nemojte se ljutiti na mene zbog onoga što budete vidjeli u nastavku. Ali kao što sam rekao, ovaj video i sljedeći video će vas naučiti kako da zaradite pare. Samo svojim foliram, mislima me dozivam, svake noći kumiram, predoziram zbog nje. Samo svojim foliram, mislima me dozivam, svake noći kumiram, predoziram zbog nje. I dobro jutro, ti što gledaš, dobro jutro, dobrodošao na ovaj video. Lajkuj ga i opali subscribe ako nisi, jer možeš svaku danu pronaći neke smešne videe. Ali sada... Za sve ljude koji su tu ušli u video zato što se zove dobro jutro, imam ovako par stvari da kažem. Imam problema da se prijavim na moj stari Facebook nalog, tako da ovo je moj novi nalog, također tu je jedna od stranica koju imamo. Moj Instagram je $donja_gospoda. Također ovdje imate dollar.ggshop, možete pogledati ako želite, imate svašta nešto. Također, ako ste možda streamer ili youtuber, možete ući na naš Discord server. Ima nas oko 1600 ljudi, uglavnom online oko 100 do 200, trenutno ono, jutro je, pa nas nema najviše. Imamo također Discord server za GTA 5M, Among Us, imamo... neki tu nešto, imamo za trade i tako to. Ako želite da uđete, uđite, zapratite me na ovaj Facebook, na ovaj IG. Ovdje ćemo izbacivati, imamo stranicu jednu da ćemo, nemam pojma, malo se zabavljati, to ako me razumete. Nemam pojma ko su ovi ljudi, jel ono, da ću ih. Još jedna stvar je ta da, ljudi moji, je jutro, ja ne znam što da radim, ajde rekao da snim neki video pre nego što, samo malo, pre nego što, ljudi moji, znači čisti pod verzija 3.gg je frizo, pregledi frizali na 100 pregleda, ono haos. Teo sam još da kažem sljedeće, da vi svi koji uđete na ovaj glavni Discord ovdje, moćete se reklamirate u roomu za reklamiranje, moćete svašta nešto da radite. Imate dizajnerske sobe za neki dizajn ako vam treba, šta ti ja znam. Tako da, thumbnaile, razumijete šta vam pričam. Možete ući, imate također neki merch koji će uskoro biti tu. Leo pravio, evo, znači vidite ovo. Još se nadam da vidite, vidite. Također, ovo je moj YouTube kanal 1, a drugi YouTube kanal je ovaj, možete ući preko ove pesme. Šta mogu da vam kažem? Da, koristite sa kod $GG ako ne koristite da suportate mene kao kreatora u Fortniteu. Ako ne, jebi ga, onda neću zaraditi para dosta, nema. Kupio sam HyperX, nema se, braće, strašno. Dobili smo danas fazon 23 subova, ništa nije registrovano. Ne znam što se desilo sa tim. Nemam pojma što se desilo sa tim. Tako da, ne znam što da kažem. Posle ovog videa, ono, znači, posle neki 30 minuta izaće video $GG verzija 3, valjda, čini mi se, pa pogledajte. U 48 sati imam 3000 pregleda, a subovi nešto plus pa minus, pa plus pa minus. Sve nešto, ništa da razumem. Ali dobro, šta da se radi. To je otprilike to. Lajkujte ovaj video, ostavite neke komente, ne znam, pitajte tamo nešto dok ja budem radio ovaj, izbacio video da imam šta da čitam, evo, za ovu braću koja su se probudila ovako rano. Šta da vam kažem?
Lajkujte, podržite, besplatno je i tu je naš mačak, grize nešto. Liže se. Uživajte ljudi ostatku dana i ćao, vidimo se uskoro u drugom videu. U stvari, ajde, nećemo još da prekidemo, a? Da ostanemo još malo da pričamo. A mogli bi, ali ne znam šta da radimo, brat. O čemu bi mogli da pričamo? Ne znam, mogli bi da pogledamo, da, imam ideju. Mogli bi da pogledamo, Mogli bi da pogledamo $GG verziju broj... A nećemo da gledamo. To vi pogledajte, smešno je. Da, šta sam još tako kažem, da. Znači, uđite na ovaj Discord server ovde i ako... invejtate prijatelje, možete zaraditi novac također ako... tražite od prijatelja da se subscribe na ovaj kanal i kada se subscribe moraju samo sliku da vam pošalju da su to uradili. I followali mi na Instagram i dobijete od mene pare, tako da ono... dajem besplatne pare, tako ćemo da nazovemo ovaj video. Pa sad, svi vi koji niste stigli do kraja da čujete kako, jebi ga. Ne znam što da vam kažem. Ovdje imam neke kanale, neke vide, neke arene, nešto. Da, mogu da vam pokažem kako sam vino arena. To mogu. Nekoliko imamo samo malo. Okej. Sad ćete vidjeti kako sam vinao ovaj game. Gledajte vamo. Iz buša, uopšte me nije iz buša pogodio dolar sa bode, brate. A, dobro. Zašto nosim naočare? Da, malo, ne vidim na daljinu, trebao sam odavno da ih nosim, pa nisam, pa tek sad počeo. Boga, pitaj. Također pogledajte distrek na Spalata, koji sam uradio. Strašan distrek, uništio sam ga, ljudi. Ne sme sa mnom da igra 1v1 u 100 evra. Mislim, ono, sakupio je 500 euro donacije za neki televizor i ima televizor u pozadini, šta će mu 5 televizora. Nek igra sa dolarom 1v1 u 100 evra. Ako me pobedi, ja njemu dam 50. Ne, ja njemu dam 100. Znači, u 100 evra igramo. Ako hoće Splatu, ako se ne plaši. Ako se plaši da prihvati, onda može i bez para, onda ćemo znati šta to znači, Spalato nema para, ali dobro ne veze, ima, ako nema para, evo mu način da zaradi. Ako ne, onda može i free, može u gift. Ne, ne, ne može u gift. U nešto mora. Tako da vi smislite u šta. Sad ćete vidjeti kako je dolar vino ovde, game. Posle ovog videa izlazi dolar GG. Verzija 3. Ovo je, ili ovo dolar GG verzija? Nije, nije, ovo je kako vinati. Onako iz arena. Trebao sam ja video da nazovem $GG. Da, sigurno se pitate šta je s onim shopom što sam pokazao. Pa ne znam, ljudi, pogledajte ga. Možda izbacim neki video što se toga tiče. Mnogi me pitaju zašto $GG. Pa eto, ne znam, može mi se, braću. Valjda nam se tako klan zove, MMS. Tako da ko želi u klan ući, možemo da vidimo nešto da sredimo. Ko želite da budete klan. Nisam aktivno streamao poslednje vreme, znači pre bih streamao po 8-9 sati dnevno i radio svaki dan giveaway. Sada radim malo giveaway-a, malo odmaramo, manje streamam ono. Eto, danas sam istimo 9 sati, ne pamtim kad. Uglavnom neki videi, neki kratki streamovi od sat vremena, dva. Tako da, šta ja znam. Evo, znači, ostali smo na dvoje. Sad ćete vidjeti kako dolar vina. Obavezno pogledati video koji sam izbacio, istina o Spalatu. Znači, Spalato, kako laže, kako je ukrao deci pare, kako su mu PayPal ugasili, zašto, zašto je prozivao mene, a on je kriv za sve, trebao da pokrije sebe, znači, sve što je rekao, znači, skroz je roasto, znači, ekspozan, skroz. Toliko se uplašio da je morao da ugasi na stream kameru, ono, fazon od sramote. Znači, nema nikom da objasni zašto je to lagao. Svi znamo da je radio zbog para, ono, samo zbog para radio. A ja ovde što pomažem ljudima, nikom mi ne da ni dinara, ali nema veze. Više neće biti džabe.
Znači od danas samo mastila. Okej, ovo je posljednji lik, ja mislim, i sada pro. O, reši. Bravo! A reši ga! To je to, tako se vidi na arena, ljudi. Podržite ovaj video. Like, subscribe, ko šera, može od mene da zaradi pare. Ko invite ljude na Discord, može od mene da zaradi pare. Ko traži ljude da se subscribe na Dolor kanal, dobio pare, tako da izvolite ljudi. Šalite svima, šerajte brzo, da zaradimo pare, ajmo svi. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš.